supruga princa Tomislava. A to je iz Karađorđeva gospodin Šašlija. Dobro. Znate, nezgodno je neprijatno mi je zbog naroda. Narod očekuje da vas dočeka. Da. To je mnogo naroda, da, oni su najavili u 9. Tako da jedno, mi ćemo ovde i tamo ćemo doći. To smo mi malo požurili, pola sata zbog vožnje, išli smo mnogo brzo. Da. Malo smo ranije stigli. Jeste. Ja sam upravo baš pričao, vladika pokojni Nikanor je 5 minuta pre ulaska u grad sačekao. Pa tačno vreme, znate, to je ipak dobro. Ja bih onda predložio da pođemo onda ovamo. Da se sklonimo. Izvolite. Izvolite, Bog blagoslovio. Evo sad ćemo samo... Ja se izvinjavam sad da mogu. Pa ovdje kod nas nekako... Da. Malo je specifična ovako ova parohija, obzirom da nema mnogo pravoslavnog življa ovdje u našem Portugezu. Pa čak nekih 90% su žitelji rimokatoličke vere. Tako da ova parohija je više matica koja okuplja okolna sela, znate, ova dobrovoljačka koja su formirana posle Prvog svjetskog rata. A ovdje u Bačkoj Topoli inače je taj crkveni život nekako, obzirom da je parohija novoosnovana, crkva je građena uoči rata, 38. godine. Samo da vam kažem da mi smo ovde došli samo kod vas zato što ste vi sveštenik žitelja Karađorđeva. Mi smo po toj liniji kod vas došli. Mi nismo došli ovde zbog Bačke Topole, nego smo došli zbog Karađorđeva. I tako molim vas ishvatite, jer prema tome... Pa znate kako, mislim došli ste ovde među nas, a mi smo svi jedno ovde, tako da ne odvajamo se jedno od drugim, znate. Tako da mi nismo, ja se ovde nisam držala da li ćemo doći 10 minuta ranije, 5, nama je važno da u Karađorđevu stignemo. Pravo da vam kažem, jutro su objavili na Radio Topoli, znate, to je vrlo neprijatno, znate, za mene kao paroha ovde, znate. Zašto? Pa ja ne znam, nije po mojoj urgenciji, Nikola me je zvao malo pre, znate. Kaže, objavljeno je, ja kažem, ja vama nisam ni rekao da objavite. Da, niko nije im rekao. A vidite, to tako nekako malo je neki nesporazum ispao. Razume se, ne zato što je to moja krivica, nego zato što su verovatno pokušali neki da organizuju to na svoju ruku, tako, bez mog znanja. Da, ali to, mislim, to je sasvim, ovo je bolje svečanosti nego u Karađorđevu. Nije sigurno. Pa da, pa mi smo pravili prave svečanosti. Pa, zar nismo podizali temelj hrama, pa... Jeste vi kazali za gospodina da je on stigao za njega? Da, iz Karađorđe. A ovo, ja ne znam da ste... Da. Stavila sam se da sam majka Vladikina, Irineja Vladike. Pa on blagoslovio i kaže da ide. Jeste, pa nama je drago. Mi smo se videli i upoznali u Srbobranu. Mama, kaže, moli, kaže, svugde ćeš otići pa ćeš vidjeti po manastirima i svugde. Pa sad sam tu kod njega, šta ćeš sama, suprug mi je umro i 4 godine, čerke su udate, imaju svoju familiju, nek su žive zdravi, ne mogu se brinuti o meni, trebaju od svojoj familiji, svoje djeci i tako. I onda tako on je bio presrećen da ja kod njega dođem i tako sam kod njega u Novom Sadu. Samo malo nešto da odim kući i odmah se vraćam. Ne bi ostalo ni pošto, pa ne budem tu kod njega. Ne znam da se Vladika obraćao putem televizije i ne palimo televizor ovih dana, pa ne znam. Juče je jedan ceo sat divno govorio, da. Sat, valjda i pol, gospodin kaže što je. Možda je. Da. Sat i pol, kaže, ste gledali, kažemo, bili smo mi u crkvi na liturgiji
Da. I onda smo išli tamo ulicom i 3 puta oko crkve, noć, kasno, oko 11, polu 12 smo ušli vada u dvor, skoro 12 sati je bilo noć. I tako divno, svaki dan, kaže, idu i se u crkvu tamo i bilo je postom podne i mnogo. Jeste, pa osjeća se mnogo aktivniji verski život u posljednje vreme. Evo kako sam ja tu Ali da znate, nema korena, nema